Evo je Pikuli, mala ptičica koja sedi sasvim sama pored jezera, maše nogicama, mrda prstićima jer je jako dosadno. Ako bih bilo lepo da imam nekog drugara da se igram. Pas u tom trenutku nešto je počelo da suska u travi. I travi je izašla mala zelena gusenica. Jao, kako je slatka! Pikuli je nezno pomazio gusenicu. Ja se tebi sviđam! Obradovao se Pikuli i nastavio da mazi gusenicu. Ona ga je oborila i počela je da ga lize. Ha, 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 ha! Prestani, blesane jedan. Pikuli je onda primetio da je sunce počelo da zalazi i da mora da ide kući. Ja sad moram da idem. Vidimo se. Krenuo je kući i kada se okrenuo da maše, da prostavi gusenicu, ona ga je jako tužno gledala. Gledao je nju tužno. O ne, jesi li ti sama? Hoćeš da pođeš kući sa mnom, kod mene? Hoćeš da budeš moj ljubimač? Vidite svi, ovo je moj ljubimač. Objavio je Pikuli celoj porodici. Jao, kako je sladak! Rekla je starija sestra. Kako se zove? Pitao je stariji brat. Zove se Toto. Mama i tata su se pogledali. Ljubimac traži puno brige i pažnje. Rekla je mama. Ali možete da zadržite gusenicu ako obećate da ćete paziti na nju. Naravno da ćemo je paziti. Rekla je starija sestra. Jupi! Hajde da pokažemo Totou našu sobu. Djeca su pokazala Totou sobu i igračke, a Pikuli je vezao černu masnu. Ovdje je krevet. Rekla je starija sestra. Tu možeš da spavaš sa nama. Laku noć svima, rekao je Pikuli. Namestio je Totua pored sebe. Laku noć, ali da li je dobra ideja da gusenica bude u krevetu? Toto je dobra gusenica i zna lepo da spava pored nas u krevetu. Sljedećeg jutra Pikuli se probudio uz drumane jastuka. O ne, Toto ga gricka. Prestani, blesane, nemoj druge da budiš. Idemo da ti nađemo nešto da jedeš. Pikuli je uzeo Totoa i odneo ga u kuhinju na doručak. Pikuli je probao da nahrani Totoa kašom, a gusenica je pljuvala kašu sve do zida kuhinje. Tvoj ljubimac verovatno više voli lišće sa drveta nego kašu. Rekla je mama. Idemo onda napolje da nađemo neko lišće. Ćao! Taman je Pikuli krenuo kada ga je zaustavio tata. Čekaj malo, Pikuli. Prvo moraš da očistiš Totovu kaku sa patosa. Čuvanje ljubimca je stvarno težak posao, pomislio je Pikuli. U šumi Pikuli je probao da zakupi lišće i da u isto vreme da pazi na nemirnog Totoa. Bilo je nemoguće. Onda ću krati sestra došli u pomoć. Sestra je dala Pikuliju kanap. Možeš ovo da mu staviš
i tako ti neće pobeći. Oni su nastavili da zakupljaju lišće, dok se Toto divlje vrtio na kraju povoća. I na kraju i Pikuli i Toto su se upetljali zajedno. Toto je uspeo da pojede deo lišća koji su svi vredno skupljali. Sa tobom definitivno ima puno posla, Toto, rekla je starija sestra. Uveče svi su bili umorni, brzo su zaspali. A Toto se isljunjao iz kreveta i negde otišao. Tata voli predveće da čita na miru svoju knjigu. I sada je teo udobno da se smesti u svoju omiljenu fotelju. Tata je povikao, a mama je brzo došla. Šš, deca spavaju, a ti ovdje zavijaš i plešeš salsu. Sklanjaj ovog stvora sa moje guzice i izbacuj ga napolje. Hajde da damo Pikuliju još malo vremena da proba da se brine o svom ljubimcu, rekla je mama i vratile Toto u krevet. Ujutru su mama i tata otišli u šumu da zakupe borovnice. Pikuli je hranio Totoa. Jedi puno da porasteš velika gusenica. Toto treba odmah da se izvede napolje kako kaka ne bi završila na našem podu nego u šumi. Da. a vas dvoje pomozite Pikuliju da čuva Totoa. Da, rekla su deca. Posle doručka deca su se igrala s Totom, zakupnopćem i stapom. Jao, što je sladak, rekla je sestra. Baš super što si ga našao. U tom trenutku čuli su neku galamu na polju. Pogledali su kroz prozor. Drugari su zvali na polju da se igraju. hajdete sa nama na jezero, jako lep dan za igru. Rekli su drugari. Da, obradova se Pikuli. A Toto sigurno da može da bude neko vreme sam kući. Da, brzo ćemo da se vratimo i donećemo mu sveže lišće za ručak. Rekla je sestra. Kako prijaju igre u jezeru na toplom letnjem suncu. Deca su skroz zaboravila. Ne trebaju da čuvaju i da paže Totoa. Kada su se vratili kući mokri, umorni i veseli. Na vratima su čekali mama i tata. Gde ste vi to bili? Ništa niste brinuli o svom ljubimcu. U kuhinji se sa vrata video veliki nered. Pikuli je otišao u dnevnu sobu i video je kaku svuda. Toto je primetio da je Pikuli došao i pažljivo je povririo iza sofe. O ne, Toto! Viknuo je Pikuli i Toto se opet sakrio. Deca su počela da čiste. Ti si za sve kriv, Pikuli. Ti si doveo ovog stvora u našu kuću. A vi ste obećali da ćete da mi pomognete, da ga čuvam. Prestanite da se svađate i čistite. Niko od deče nije primetio da je Toto njih posmatrao skriven. Kada su završili, kuća je bila ponovo čista. No nigde nisu mogli da nađu Totoa. Svi su tražili, ali gusenica se negde izgubila. Moramo da izađemo napolje, da ga tražimo, rekao je zabrinut Pikuli. Idemo svi zajedno. Toto, gde si? Toto!
Toto! Toto, gde si? Na kraju je Pikuli gledao je nešto u stolici na Totoa u cveću ili je prepoznao crvenu masnu. Toto, zašto si pobegao? Toto je izgledao čudno. Nije se pomerao, kao da se skamenio. Pikuli je nežno podigao je gušenicu u krilo i počeo da plače. O ne, šta se desilo? Stigla je mama zabrinuta. Toto, uginuo! Pikuli dušo. Mama je počela da teši Pikulija. Tata je kucnuo pažljivo po čauri i rekao. Slušaj, Pikuli, Toto nije uginuo, on je... Moj lepi Toto! Plakao je Pikuli. O, morat ćemo da sahranimo Totoa. Rekla je sestra tužno. Deco, ne brinite, jer Toto... Počela je da objašnjava mama. Pa su u tom trenutku Toto je počeo da se drma i da se treše. Pikuli je otvorio uplakane oči i video je da je čaura napukla. Iz njega gleda veseli Toto. Toto! Obradovao se Pikuli. Uskoro se čaula potpuno raspala. Iz nje je izletao Toto sa velikim krilima. Toto se pretvori u leptira. Aha, znači Toto je bio gusenica leptira. Kako je samo lep. Pikuli nije znao šta da kaže. Samo je gledao Toto kako je letio okolo. Toto je sleteo na Pikulijen obraz i poljubio ga. Onda je odleteo visoko. Iako je trebalo puno posla oko Totoa, je i dalje najbolji ljubimac ikada. Ćao, Toto! Dođi ponekada da nam se javiš.